Skoro ću ja tebe da naučim neke stvari kad su ženske pitanje. Vidim ja da se ti baš ne snalaziš u tom svetu, a? Najgore mi je kad skupi hrabrosti priđe. Čak i dam neki kompliment. Onda me oladi i iskulira kao poslednje kretena. Treba samo da si opušten, da znaš šta hoćeš i da sa puno samopouzdanja priđeš do teča. Izvini, mogu da sedim? Reci mi, šta da joj kažem sad? Šta može ovako da vidim da obori se noga? Slušaj, Stane, moj najiskreniji savjet je da lepo ostaneš od toga.